Poštovani gledalci, evo jednog lepog početka ovog dana. Moje ime je Tamara Stimirović, želim vam svima dobrodošlicu u emisiju Uz jutarnju kafu. Ovo je poklon od mojih dragih kolega koji su vredno sa mnom radili svakog jutra i trudili se da ova emisija dobije onu dimenziju koju smo pričali i koji smo planirali zapravo kada smo i počinjali ovu emisiju. Tako da hvala svima njima. Evo danas pijemo, ja mislim, 160. kafu vi i ja zajedno, mada znate da je ova emisija postoji mnogo duže i da ste je pili godinama unazad. E pa hvala kolege na ovom divnom poklonu. A sada je vreme da se vratimo poslu i da nastavimo onako kako smo navikli. Na samom početku evo informacija o vremenu. Dakle, maksimalna dnevna temperatura u većim gradovima Srbije za danas su sledeće. U Subotici 26 stepeni, u Novom Sadu 26, u Beogradu 27, u Kragujevcu 26, u Loznici 26 stepeni, Užice 25, Niš 26, Negotin 25, Sjenica danas najhladnija, gde će maksimalna dnevna temperatura iznositi 19 stepeni. Vranje 24, Priština 23 stepena, maksimalna dnevna temperatura za danas. Za vikend toplo, u subotu sa dužim sunčanim periodima i uslovima za pojavu lokalnih pljuskova sa grmljavinom, u nedelju na oblačenje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, koje će pre podne zahvatiti jugozapadne krajeve do kraja dana, proširit će se i na celu zemlju. Tako da, poštovani gledalci, uživajte u ovom lepom vremenu, koliko nam je još dana ostalo, obzirom na to da, eto, meteorolozi najavljuju već za sledeću nedelju nešto osetno hladnije, tako da svi oni koji vole proleće, danas sam pročitala naziv, danas pravi prolećni dan, tako da iskoristite ovaj dan pošto pogledate našu emisiju, onda možete da malo prošetate i da uživate u lepom vremenu. I danas interesantni gosti, važne teme, najavljujemo važne događaje, podržavamo mlade talente, a kasnije će mi se pridružiti u drugom segmentu emisije gospodin Marko Nicović, policijski ekspert, znate i sami da je on bio aktuelan u medijima prethodnih dana, svojim izlaganjima je malo uzdrmao javnost, tako da ćemo iz prve ruke, što se kaže, čuti istinu od gospodina Marka Nicovića. Kao i uvek i više nego dovoljno razloga da ostanete uz program naše Balkan televizije i da nam se javite na broj telefona 011-265-1187 ukoliko želite da postavite neko pitanje nekom od mojih gostiju. Mi sada idemo na kratak promo, onda nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove tri godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoče i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja.
Poštovani gledalci, meni se pridružio gospodin Igor Pavlović, član društva Multipla skleroze Srbije i on je inače i policijski službenik. Najavit ćemo šta će se to danas događati u hotelu Cepter na Terazijama sa početkom u 13 časova, ali pre svega, gospodine Pavloviću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama što ste izdvojili vreme da evo dođemo i popričamo o ovoj bolesti, obzirom na to da, ja nekako često to umem to da naglasim, da u medijima nemamo toliko priliku da čujemo onako prave informacije osim onih osnovnih, to je nešto što znamo. Pa hajde na samom početku da kažemo koje su to neke, koje su to neki osnovni postulati ove bolesti. Kako dolazi do nje, da li možemo da je prepoznamo i da li možemo da je sprečemo, što je najvažnije? Znate kako, multipla skleroza se naziva inače i bolest sa 1000 lica. Od pacijenta do pacijenta počinje ta bolest, kod svakog je nekako različito. Ali neki osnovni elementi te bolesti koji ukazuju na MS, kako je skraćeno mi svi zovemo, jeste nekako trnjenje, mravinjanje, problem sa vidom, duple slike. To su onako najbenigniji oblici početka te bolesti. Dešava se da ljudi od starta imaju problem sa hodom, neko čak odmah završi u vanjskim kolicima. Neki krajnji oblik naše bolesti jeste ovako završetak u krevetu. Ali ne mora da znači. Znači, naša bolest ima razne oblike, faze razvoja. Evo, kao što vidite, ja sam već 14 godina oboleo od multiple skleroze. Kad bi me čovjek pogledao, ne bi rekao da imam bilo kakav zdravstveni problem. Jeste. Tako da, što se tiče dijagnostike same bolesti, ona kreće od negdje lekara opšte prakse kada se čovjek javi prvi put sa nekakvim problemima. Ajmo konkretno, šta se vama dogodilo pa ste vi otišli kod lekara? Tako, negdje 2004. godine ja sam prvi put imao, što bi rekli lekari, senzaciju. U stvari, imao sam trljanje jagodica leve ruke i jagodica na prstima stopala leve noge. Za jednog mladog čoveka je to onako neobično. Ja sam se vratio lekaru opšte prakse i on me zaista uputio kod neurologa na pregled, jer ni njemu nije bilo svejedno sa takvim nekim simptomima. Dalje, pretrage su ukazivale na mogućnost bolesti, ali pošto se bolest sama povukla nakon nekoliko dana, nije se preduzelo ništa ovako invazivno, što bi se reklo. Nakon 6 mjeseci sam imao drugi napad. On je bio ovako malo jačeg intenziteta, ali se odrazio na desnu stranu mog tela, gdje sam imao omalaksalost, utrnutost i praktično desna strana tela mi nije uopšte funkcionisala. Također, posle 10 dana se povukla bolest. Tek nakon godine dana sam imao treći napad i onda su onako odlučili lekari da to bude invazivna metoda istraživanja i posle nekih 20 dana nakon tog trećeg napada i uzimanja likvora iz mog organizma su ustanovili stvar da se zaista radi o multiple sklerozi. To su na neki način i simptomi moždanog udara, možemo tako da kažemo, isto trnjenje, ali tako leve ruke, leve strane. Pa, o tome bi vam bolje rekao neki neurolog, ali kažemo, što se nas tiče kao bolih, ljudi u većini slučajeva imaju problem sa vidom. To su duple slike i onda ih praktično oftalmolog, kad uradi očni pregled, uputi kod neurologa na dalje pretrage i tu se onda ustanovi da je reč o multipla sklerozi. Uglavnom, ako sam dobro informisana, ova bolest napada mlađe ljude. Tako je. I kažu da je više od 1 milion obolelih u svetu od multipla sklerozi. Tako je. Da su uglavnom to žene. Da. Postoje li neka objašnjenja za sve ovo ili ne? Pa, ja se broj povećava, da li se broj smanjuje i ono što mi niste rekli, ja pitala sam vas da li ova bolest može da se spreči? Da vam kažem, o samoj bolesti prosto ne zna se nastanak, ne zna se uzrok bolesti. Negdje stres jeste okidač, ali mi ne znamo šta to tera naš organizam, odnosno naš imunni sistem da napada organizam. Da naše ovojnice, hajde sad ćemo malo da ubacimo te stručne izraze, da ovojnice nerava detektuje kao problem i uništava ih. Ne zna se šta je razlog zašto naš organizam to radi, prosto postoje nekakvi lekovi koji sprečavaju dalju progresiju bolesti, ali za sada ne postoji lek. Znači, bolest je za sada neizlečiva, nije smrtonosna, sa njom se živi, ali živi se zaista teško.
Da, ali opet mnogo je važno da u nekoj toj prvoj fazi otkrijemo da se bolesti radi. Da ne, to su neki simptomi koje, evo vi ste rekli, bilo je neobičajeno za jednog mladog čoveka. Međutim, možda neko ko je u najboljim godinama trnemo malo ruka, pa dobro, nije strašno, troma, ko zna šta je, da, verovatno. Da. Dakle, ne treba da nekako zanemarimo te prve simptome, već da odmah odemo. Je li bolest nasledna? Kaže se da nije. Da ne postoji taj nasledni faktor. Šta to znači kaže se? Pa da vam kažem, o bolesti o kojoj praktično se malo zna, ne mogu baš da vam, može da bude, a ne mora da znači. To je onako, za sada kažu da bolest nije nasledna, da ne postoji taj neki nasledni faktor. E sada, ne znam, vidjet ćemo. Da šta, kako vi, evo vi ste rekli i sami gledaoci imaju prilike da vide, da tačnije potvrdu tog što ste rekli, to je da nemate nikakve vidljive simptome, živite, jel radite, radite nesmetano, jel tako? Na koji način uspevate da, jel to redovna terapija, jel to je neka unutrašnja borba, nepredavanje, jel tako? I to su stvari koje su veoma važne. Postoje ljudi kada čuju dijagnozu, padnu u depresiju i teško se vade posle. Tako je. Samo saznanje da imate multiplu sklerozu ovako, ni najmanje ne ostavlja neki prostor da vi sad radite i dalje stvari koje ste radili. Zašto? To su razne ograničenja. Evo, kao što ste rekli, ja sam imao tih napada onako više. Na moju sreću, nijedan od tih napada nije ostavio nikakvu posledicu. Dobro. U smislu da otežano hodam, otežano govorim, da imam problem sa vidom. Znači, moj napad je trajao koliko je trajao, ja sam primio terapiju koju sam primio i hvala Bogu nastavio sam sa životom dalje. Tačno je, znači mora da postoji jedna borba, nema predaje u celoj ovoj priči i izuzetno je važna podrška porodice, okruženja, znači ljudi koji gravitiraju oko vas. Veliki problem je što ljudi uopšte ni ne znaju šta je multipla skleroza. I sada kada ja nekom kažem, kao što ste rekli, ja izgledam kako izgledam, danas sam ovakav, a sutra već ide na štap, oni pitaju šta je. Ja da negde počnem da im objašnjam šta je to multipla skleroza, oni na prvi pomen bolesti, oni misle da imam problem sa kičmom. Dobro. Boli me kičma ili takve neke insinuacije. Sam čak i zaboravan je bila u nekom momentu, ono skleroza ih podseća na demenciju i tako dalje. I ja sam onda shvatio da koliko ljudi u našem okruženju zaista malo znaju o MS-u. Negde se priča o kanceru, o leukemiji, tim bolestima. Naravno, njima treba dati na značaju, ali onda sam negde u razgovoru sa da kažem, saborcima, bolivima od MS-a, shvatio da mi moramo da edukujemo ljude oko nas. Znači, praktično, sa svima sa kojima dođemo u dodir. Treba objasniti šta je to MS, kako se manifestuje, kako se mi borimo sa tim. I kako taj neko drugi može da vam pomogne? Tako je. Kako, na koji način? Pa, nama je onako najbitnija podrška. Znači, nama ne treba sažaljenje nečije. Naravno. Znači, samo jedino podrška i jedna doza razumevanja. Zašto? Jer multipla skleroza utiče i na negde ponašanje obolelog. Pa tako imamo situaciju da čovjek bude izuzetno tužan, utučen, a onda već narednog momenta on prelazi u sasvim suprotnu fazu, to je onako euforija, smeh i tako dalje, što bi nekom ko posmatra sa strane zaista delovalo. Čudno. Čudno, tako je. Da, te nagle promjene raspoloženja. Koje su najveće predrasude? Evo, pričate sa ljudima, rekli ste, mešaju sa demencijom, ali nekako, evo, ja dok se nisam informisala, prvo što mi je palo na pamet jesu ljudi koji upravo to otežano hodaju, imaju nekih problema, čak i poznajem neke ljude koji imaju tu dijagnozu, ali za one koji ne znaju, ne poznaju nikog, prvi put se susretnu, šta je ono što kažu, a pogreše? Koje su to predrasude? Pa kažem, predrasude je prvo da multipla skleroza sama po sebi izaziva u toj meri invaliditet da vi očekujete sada čoveka koji je u invalidskim kolicima. Kažem, ja sam primjer... To se dešava, ali tako? Tako je, to su faze. Znači, rekli smo da se ljudi kreću s pomoć štapa, šetalica, da zaista jesu u invalidskim kolicima, na kraju krajeva, što mi kažemo, u krevetu su, prosto ne mogu sami da vode računa o sebi. Ali, ima primjer ovako kao što sam ja, da prosto to nije pravilo. I zato ona jeste bolest sa hiljadu lica, prosto ne znate šta vam sutra nosi. Te tako morate da vodite računa o svom zdravlju u smislu lekara i njegovih preporuka koje je mama dao. E, se vi drugačije hranite, trenirate, vežbate. Tako je, tako je. Ali to je sad sve što bi se rekao do onog prvog zamora. Bitno je osluškivati svoj organizam. Ne preterivati, ne...
izbjegavati prostorije koje su zadimljene, prostorije koje su suviše zagrejane itd. Znači, to je nešto što nama ne prija kao bolima od EMS-a. Izuzetno visoke temperature nam također ne pogoduju. Tako da su to stvari koje bi svaki oboli trebao da isprati, da ih ispoštuje, ali najbitnije je da oslušne sam sebe i prosto napravi plan kako će on funkcionisati. Najgore je kriviti druge zbog svega toga što se često dešava, ljuti smo na Boga, ljuti smo na bližnje itd. Sve je to negdje razumljivo. Prosto jedno je novo stanje organizma, kažemo to su situacije kada su ljudi između 20 i 40 godina ako najproduktivniji, treba da se oformi porodica, vi treba date maksimum svoj i u jednom momentu vi bivate stopirani. Ništa. Nije lako. Tako je. Treba se sa time onako muški rvati. Da vi date svoj doprinos, da vi sutra trebate podignete svoje dete, a vi ne možete, na primjer, da ga uzmete iz kolevke u svoje ruke jer nemate snage. Dakle, osjećate slabost. Tako je. To su sve varijacije na temu koje postoje i sa time se oboljeli onako zaista bore. Da. Igore, ono što se kod nas, čini mi se, često dešava, ne znam da li je tako u drugim zemljama, ali mi imamo taj neki moment pa kad neko se razboli pa bude sramota, pa se o tome ne priča, da ne čuje okolina, da ne čuje dalja familija i tako dalje. Jedna velika greška. Izuzetno velika. Dakle, treba oni kojima se ovo dogodi, treba da pričaju o tome kako bi... Naravno. Kako bi dobili pomoć, je li tako? Tako je. Znači, to nije ništa sramota. Bolest kao svaka druga. Dešava se da oboleli od EMS-a koji su u porodici, da ih prosto najbliži napuste. Surovo zvuči, ali zaista jeste tako. Znači, od primjera da su ih roditelji napustili, do primjera da su ih napustili bračni drugovi itd. Sa tim stvarima treba živjeti. Prosto nastaviti negdje normalno svoj život. Koliko je to moguće je veliki znak pitanja. Ako vas neko iskreno voli, mislim da je to moguće. Bilo da su u pitanju roditelji, bilo partneri. Ja uvijek dam jedan primjer. To je kao kada bi normalna devojka ili normalna momak stali na autobuskoj stanici, čekaju autobus i nekakvi pijani vozač automobilom ga udari. I samim tim završeno s tim kolicima. Da li je ta devojka ili momak sutradan manje bitan, manje lep i tako dalje. To je ista situacija i sa obolelima. Jeste, u pravu ste. Prosto, ali ljudi ne gledaju tako. I tu se u stvari vidi ko je ko. U takvim situacijama vidite ko je ko, ko vam je zaista prijatelj, ko vam je zaista, da kažemo, bračni drug, roditelj i tako dalje. Na našu žalost ima tih primjera, zato i postoji u okviru društva EMS-a psihološko savjetovalište za obolele i njihove porodice, gdje dobijaju pravovremene savjete, mogu da obave razgovor sa psihologom i to je jako bitno. Znači, svaki oboli prolazi faze prihvatanja i njegova porodica. Sad samo treba napraviti jednu zdravu razliku između toga da vi obolelog mnogo uljuljkate, da mu mnogo pružite i toga da ne primjećujete, da kažete nije to ništa, izborit će se on sam. Jako je teško to. Naći meru. Naći jednu meru, jednu zdravu sredinu. I zato postoji savjetovalište koje je tu da pomogne u razgovoru i sa porodicom i sa obolima, jer kažem, to su u principu sve mladi ljudi, između 20 i 40 godine. Da. Ima neko je telefonske veze da čujemo da li gledalci imaju neko pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro i dobar dan. Gorica za Karaburme ovde. Meni je jako žao, nisam se odmah uključila. Znam da idu vesti, pa onda idu hit dana, pa ono, da ne zauzivam vreme. Dobro. Svašta me interesuje kako se utvrđuje ta bolest, koji su prvi simptomi, zato što ja sam operisana od karcinoma dojke, ali sam prve ta umaranja primetila, mada se svi bune posle vakcine od ptičje gripa, jer sam zaista bila vrlo aktivna, ja sam i danas aktivna, ali recimo strašno me zbunjuje, sad to malo ređe dešava, ali se dešava, znači nije ukinuto. Ako bi u toku jednog dana, znači ne prođe par dana pa sad nešto, ako vi u toku jednog dana, znači pre podne ustanem, ma ko da prebijena mačka, a recimo popodne ili uveče, kao da se ništa nije desilo i mogu malo na kuću da preskočim. Da me se ne pitaju za godine, ali ja moram da vas pitam koliko imate godina.
59. 59. Dobro, ostanite na vezi, ostanite uz nas, Gorica, evo sad će biti i odgovor na ovo pitanje. Da, najlepše i svako dobro. Takođe, rekli smo da ova bolest napada ljudi između 20 i 40 godina, ima li izuzetaka? Ima, ima izuzetaka, mada su zaista retki. Da su to neke poznije godine ili čak rana mladost, ali se dešava. Znači, ima zabeleženih slučajeva da su u pitanju deca, mlađeg uzrasta i eto, eventualno starije osobe. Ali, kažem, kod dijagnostikovanja, pretpostavljam da to zanima gospođu zbog tog umora koje ona pominje, trebalo bi svakako da se obrati svom lekaru opšte prakse, da ona iznese svoj problem, šta je to što nju muči i on će da je da, da kažem, uputstvo kom lekaru naravno da se javi. Ne mora da znači da je MS, ali kažem, dijagnostika je napredovala, brzo se dobijaju rezultati, tako da, i naravno nakon toga se uključuje brzu terapija, što je jako bitno, da bi se bolest negde održala na tom nivou. Šta podrazumeva terapiju? Terapija lekovima? Tako je, znači, za sad u Srbiji, nažalost, je i dalje ta prva linija odbrane, u svetu postoji već četvrta linija. Najčešće se kod nas koristi interferon beta, to je u toj nekoj početnoj fazi da bi se bolest održala otprilike kao ja, znači da bi tako izgledalo. Postoje još neke lekovi te prve linije, nažalost mi nemamo tu drugu, treću i četvrtu liniju, jako su skupi lekovi. I kada dođe do napada, kako bi mi rekli, mi praktično završimo na infuziji koja traje nekih 5 dana i to je bilo to. Rekli ste kada dođe do napada, da li je to kao kada mene zaboli mnogo glava ili je to napad onako baš u pravom smislu te reči? Pa, ajde napad nazovemo promenom, znači iz jednog stanja gde se još jete potpuno zdravo, narednog dana ustanete, osetite slabost, gde prosto ne možete da podignete čašu, gde nemate osjećaj u rukama, to su sve neki prvi simptomi na koje vi odmah morate da reagujete, jer svaki naredni dan je praktično odlaganje i dolazi do narednih promjena, da li ćete se onda odraziti na hod, to je sad veliko pitanje. Znači, odmah se javite svom neurologu kako bi vam on uključio adekvatnu terapiju. Jesi vi sada dobro osjećate? Evo, to me zanima. Ili imate bilo kakvu tegobu da se, recimo, osjećate ovako kao ja? Ba, ne znam kako se vi osjećate, ali... Ja se osjećam odlično. Evo, onda je to. To je to, jel da? I se osjeća. Dobro, eto, to me je zanimalo. Da li uvek imate te neke naznake da bolest postoji ili ne? Ne. Ne uvek. Dobro, to je isto važno da napomenemo. E, sada ja rekoh, danas u 13 časova kogod želi može da uđe u vaš svet, jel tako? Tako je. Na koji način? Što i piše ovde na grudima. Na koji način? Pa mi smo napravili radionicu u kojoj će gosti moći kroz 3D naočare, kako dečice posmatraju, odnosno gledaju filmove. I malo stari, jeste. Moći da uđu praktično u organizam obolelog i da dožive sve senzacije koje mi doživljavamo. Znači, to su trnjenja, mravinje i tako dalje. Izuzetna stvar koja su nam stigla iz Engleske. I po prvi put će ljudi moći onako da zaista shvate kako se mi osjećamo u momentima kada nam nije dobro. Dakle, da li je poziv otvoren za sve one koji... Tako, za sve ljude dobre volje koji žele onako da se malo bolje upoznaju sa MS-om. Danas počinje u 13 časa u hotelu Cepter na Terazijama. Svi su dobrodošli da nas podrže, svi ljudi dobre volje i koji žele da se upoznaju sa našom bolešću. Koliko traje čitav događaj? Pa do 14 časova. Neće mnogo počivati ljude. Dobro, evo sada, to bi možda bilo vrlo pogodno da dođu oni ljudi koji u svom okruženju imaju neko koji je oboleo, pa i roditelji, svi oni koji su u kontaktu sa osobom koja ima MS, kako vi kažete. Skraćeno i mnogo jednostavnije da se ne lažemo. Ja tako, možda je to najbolji način da se oni upoznaju sa ovim problemom. Tako, ili se obratiti prosto društvu obolih od MS-a koje se nalazi u Sredačkoj, tamo će dobiti uvek pravovremene informacije koje su neophodne, posjeduju napravljene brošure o samoj bolesti i o svemu što je neophodno da se čovjek upozna šta je to MS. Ja znam da ljudi onako sad koriste internet, razne forume. Uđete na Wikipediju i pročitate vrlo kratko. I vi ste sam svoj lekar, što je onako jako pogrešno, jer kažem, MS je od osobe do osobe. Svako ima drugačije simptome, liče jedan na drugi, ali prosto
ne treba čovjek sam da donosi zaključke. Zato postoje lekari, zato postoje društva gde možete se obrazujete, edukujete i saznate nešto malo više o toj bolesti. Možemo li mi da saznamo nešto više o ovom društvu? Kada je nastalo i kakve su vaše aktivnosti generalno? Pa, društvo MS-a Srbije, kažemo, okuplja obolele od MS-a i bori se negde za prava nas obolelih. Da li je u pitanju zaposlenje, da li je u pitanju lekovi, da li je u pitanju banjsko lečenje, koje je jako bitno za nas. Sve pravovremene informacije tim ljudi koji radi u društvu prikuplja i negde obaveštava nas o tome, pravi ovakve događaje koji su jako bitni za sve nas, jer morate shvatiti da ljudi koji su bili od MS-a, rekli smo u kakvim sve oblicima i fazama postoje, prosto ne žele da se izlažu javnosti. Negde je to razumljivo. Da, to vi možda bolje razumete nego ja. Tako je. Prosto ne žele da ih ljudi vide u takvim stanjima, u takvim fazama. Ja iz tog razloga istupam ispred udruženja i u ime svih obolelih govorim i apelujem za pomoć koja je nama zaista neophodna. Negde smo nevidljivi na mapi naše države. Što se tiče same bolesti, znamo da ima mnogo bolesti koje muče naš narod. Znamo li, to nije opravdanje. Kada mi dođu ovde borba protiv autizma, ista je priča. Kada pričamo o bolelima od karcinoma, ista je priča. Dakle, kada onda uzmemo jednu generalnu sliku, vidimo da se baš i ne vodi mnogo računa o ljudima koji imaju problem. Mi znamo kakva je situacija prosto, ali je bitno svako od nas da svoj maksimum u svemu tome. Tako da, nadamo se će biti slika već naredne godine mnogo bolje. Mnogo bolje. Koja je banja najbolja za vas? Najbolja banja jeste Gornja Trepča. Ona je najbolja banja. Nažalost, ta banja nije na spisku banja što se tiče fonda. Pa oboleli koji žele tamo da odu, plaćaju iz svog džepa. Banja je jako skupa za naše pojmove. Eto, na primjer, ljudi iz Republike Srpske, odnosno BiH, preko fonda dolaze u tu banju. A mi ne možemo? Mi ne. Dobro, hoće li se nešto promeniti? Radite na tome da se to promeni? Radimo da se sve promeni. Da se sve promeni. Bilo bi dobro. Da svima bude bolje. Da, težak put, ali eto, verujem da ćete svakako u tome uspjeti. Sada rekli ste, to su taj neka i prava, ljudska prava da radite svoj posao. Vi radite pri policiji, je li tako? U policiji. U policiji, dobro. Htjela sam da napravim malo odstupnicu ako sam nešto slučajno pogrešila, ali nisam. Je vama vaša bolest odmaže u obavljanju vašeg posla? Da li nailazite na razumevanje kolega? Pretpostavljam da oni svi to tamo znaju. I kakva su generalno iskustva ljudi oko vas? Da li je teško da se zaposle? Da li savjetujete da ukoliko je neko oboleo treba da kaže to pri razgovoru za posao u današnje vreme kada znamo da ako planirate da ostanete trudni i osnujete porodicu i to možda treba prećutiti? Mislim, strašno. Da vam kažem, uvijek je fer i korektno reći. Znači, da li je to poslodavac, da li je to bračni drug, da li je to devojka ili tako dalje. Uvijek trebaju ljudi da znaju šta je to što se vama dešava. Jer već naredni dan može da donese nešto novo. I onda ljudi negde... Budu iznenađeni. Tako je, tako je. Što nikako nije dobro. Da, kada govorimo o poslu? Kada govorimo o poslu, konkretno što se tiče moje službe i mog posla, ja zaista sam naišao na ovako jedan lep odgovor na moju bolest, da tako kažem. Zašto? Jer, kao što znate, i rekao sam, ja nemam toliko velike ispade, oni su trenutnog karaktera, te u tim momentima ja praktično odsustvujem sa posla sve do onog momenta dok se ja ne vratim u nekakvu normalu, da ja mogu da funkcionišem normalno i da obavljam svoje zadatke, jel da, koji su malo složeni u odnosu na neke druge poslove. Tako da, što se toga tiče, zaista nemam problema. Imam i kolege iz moje stanice policije i na nivou PU za grad Beograd koji također boluje od MS-a. Svi mi negde imamo podršku svojih i kolega i neposrednih starešina u tome, imaju razumevanje za nas, što je jako bitno. Sad ne znam kako drugi poslodavci prema obolelima... Kako li je kod privatnika? Tako, mada znam da postoje nekakve olakšice za zapošljavanje osoba s invaliditetom, tako da se nadam da oni to poštuju u nekom momentu, ali kažem, to je od danas do sutra praktično, vi ste danas na poslu, radno sposobni, sve funkcioniše perfektno, ali naredno jutro vam je dono, na primjer, da vi ne možete da ustanete na jednu, dve noge ili ne osjećate prosto ruke, tako da... Vi stalno morate da otvorite bolovanje, jel? Pa u toj situaciji da, prosto niste radno sposobni. I što se tiče mene i mog posla, ne bih volio nijednog od kolega da ugrozim negde na terenu, ne mogu da budem od pomoći građanima,
i nije onako baš lepo za videti. Jasno. Nema nekog na telefonskoj vezi, dobro jutro. Doviđenja i dobro jutro. Evo još jednom, Igore, da podsjetimo dakle, sve one koji nas gledaju u ovom trenutku. Hotel Cepter na Terazijama, 13 časova. Svako ko želi, dakle to je simulacija ove bolesti o kojoj smo sada pričali. Radionica, da. Uđi u moj svet, pa eto, kogod bude želeo, može da dođe, ulazi je slobodan. Dobrodošao, naravno. Za sve one, dobro, da. Pa da pitamo sva što se dešava u današnje vreme, pa moramo i to nekako da naglasimo. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za našu emisiju. I eto, ja vam želim da istrajete u toj vašoj borbi, da se uvek osjećate kao danas, pošto ste rekli da se osjećate odlično. I eto, mi ćemo pratiti i dalje sve ono što se dešava u ovom vašem društvu. Veliko vam hvala na podršci koju ste nam pružili. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije sledi kratak promo, onda listamo dnevnu štampu. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove 3 godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoči i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju u reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22. Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo online možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. Avecom na kanalu 8. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri, članovi udruženja UKOŠ, Elite Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor, Zlatibor i Čajetina, Vizija, Novi Pazar, Juvideo, Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala na poverenju. Da, i zaista hvala vam na poverenju, hvala vam što nas gledate u tolikom broju, što nam se javljate iz dana u dan. Kao što rekao, listamo dnevnu štampu, evo da vidite kako izgleda naslovna strana Kurira. Ja ove glavne naslove nekako ne bih čitala, ali ćete ih vi svakako pročitati. Na naslovnoj strani Kurira okršaj Dodika i Jelene Karleuše, besni rat, kako su to napisali novinari Kurira. Evo ovako to izgleda. Ovo su reči koje su oni uputili jedno drugom. Dakle, Karleuša kaže, vozi cecu na nogicu i njenu decu helikopterom o trošku sirotinje i uživajte. To je Karleuša poručila Dodiku i još nešto uz to, ali to ste mogli da pročitate. Dakle, ovom okršaju možete pročitati u Kuriru. Zatim, ekskluzivno stigao poziv iz Moskve, Irine i ruski patrijarh s Putinom zajedno služe liturgiju na Crvenom trgu i o tome danas piše Kurir. Vozači, pažnja, svako treće vozilo neće moći da se registruje. Kao što rekoh, ovo je
vest koja je pogodila mnoge, obzirom na to da mnogi neće proći tehnički pregled, ali eto, informacija više stiže iz dana u dan, tako da se i o tome možete informisati ukoliko pročitate dnevni list Kurir danas. Dno dna, srpski vojnik jeftiniji od vola, tako glasi naslov, o čemu se zapravo radi, takođe možete pročitati u Kuriru. Zatim, mutne radnje, bivši šef beogradske policije otkriva, Šumanović iz Šilerove je nestao posle rušenja, to je ona tvrdnja koja je juče bila na naslovnoj strani, dakle tvrdnja Marka Nicovića, koji će mi se od 11 časova pridružiti u ovoj emisiji, stoga ćemo ovaj članak za sada preskočiti, ali ćemo se svakako baviti njime u nastavku emisije. Predsjednik Srbije sa kiparskim kolegom, Vučić kaže, nema razgovora jezikom ucene i pretnji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio juče posle sastanka sa predsjednikom Kipra da sa Srbijom niko ne može da razgovara jezikom ultimatuma i jezikom pretnji. Dakle, evo i nekoliko vesti iz Skupštine grada Beograda. Vesić traži da se Dragan Đilas izvini. Gradski menadžer Goran Vesić izjavio je da očekuje da se Dragan Đilas izvini Skupštini grada i odbornicima. On kaže da smo bili svedoci, tačnije da su oni bili svedoci nasilnog ponašanja i napada Đilasa na odbornika Aleksandra Mirkovića, što je nezabeleženo do sad u Skupštini grada. Međutim, taj snimak možete pogledati na YouTube-u, ako se ne varam, ili ga pronađite na pojedinim portalima, pa ja bih rekla da sami treba da procenite da li je to zaista bilo tako kako tvrdi gospodin Vesić ili je ipak istina malo drugačija. Ja sam snimak pogledala, tako da se nešto i ne bih složila sa njegovim rečima. Brnabićeva o rekonstrukciji, ona kaže, ne treba da krijemo nesuglasice u vladi i eto, kratko možete pročitati i njenu izjavu povodom rekonstrukcije vlade. Zatim, haos, totalni saobraćeni kolaps juče bio u Beogradu zbog štrajka taksista. Oni su napali jednog kolegu koji je hteo da radi, kivni jer im se nije pridružio, počeli su da mu čupaju taksi oznaku s krova, već incident sprečila je policija. Građani su i tekako bili ljuti zbog gužvi. Znate sami da je juče bila zatvorena Nemanjina ulica, ako se ne varam, i Slavija, tako da je to dosta otežalo saobraćaj koji već nije na zavidnom nivou. Predlog izmena zakona na autoputu, uskoro dozvoljena brzina 130 na sat. Eto i još jedna informacija. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, kojim se dozvoljava brzina 130 km na autoputu, usvojen je juče na sednici vlade. A evo i priče o tome da svaki treći automobil neće moći da se registruje zbog krađe katalizatora. Po novom pravilniku o tehničkim pregledima koji stupa na snagu 5. jula meriće se emisija izduvnih gasova, pa svako vozilo koje nema katalizatora, čija je cena od 150 pa sve do 1000 evra, neće moći da bude registrovano. Za polovni punto koji vredi 1000 evra, katalizator košta 350 evra. Pa vi vidite sada tu računicu koliko vam se to i isplati. Vlada Srbije odlučila državni stanovi za 500 evra po kvadratu. Ovo je vest koja traje koliko godina? Znate vi, kolega Nuši, ne znate, ali ponavlja se iznova i iznova, tako da se i danas našla u Kuriru. Da li će se to dogoditi jednog dana? Ostaje nam samo da vidimo i da verujemo ili ne verujemo na reč onima koji se izjašnjavaju po tom pitanju. Ispovest Jelene Đoković za Blic. Jelena Đoković je svakako supruga Novaka Đokovića, je ličnost koja je takođe privukla veliku pažnju medija, naravno ne samo ovih dana, ali ovih dana posebno, obzirom na to da se ona oglasila nakon tvrdnje da je ona možda kriva za neke od Noletovih neuspeha, mada ja ne znam da li neko može da kaže da je Novak Đoković nakon nekoliko poraza doživeo zaista neuspeh posle svega onoga što je on učinio za našu zemlju, ali i za sebe. Dakle, Jelena Đoković za Blic kaže, nije mi lako kada me krive za Novakov poraz. Našu porodicu je još više povezao ovaj izazovni trenutak u kojem se Novak nalazi. Njemu treba jaka i srećna žena. Provodimo mnogo vremena zajedno i dogovorili smo se da kada ne radimo, svu pažnju usmerimo na decu. Oni žive kao sada normalan svet. Jelena Đoković je juče za pojedine medije ispričala
ko je bila pre nego što se udala za Novaka Đokovića, da je radila nek sasvim obične poslove. Pa eto, jedna lepa poruka možda je poslata upravo da ne treba da odustajete od svojih snova i da se nikada zapravo u životu ne zna šta vas čeka, ali to ne znači da žene treba da se opuste i da čekaju da se dobro udaju. Nemojte pogrešno da me razumete. No, evo i ozbiljnih tema. Zaista crkva se oglasila posle sabora. Stav Srpske pravoslavne crkve o Kosovu, ne nezavisnosti, ne podeli. To je naslov u Blicu. Napeto na vladi, rekonstrukcija je svima u glavi, o tome piše Blic. Zatim Saša Ilić, čuveni partizanovac, kaže da mu se još igra. Tako da mislim da je ovo i volja svih partizanovaca da se Saša Ilić, čuveni Saša Ilić, i dalje nađe u crno-belom dresu. A evo i nesreća na autoputu kod Velike Plane. Dečak ispao iz kola i poginuo na licu mesta. I o tome danas piše Blic. Dnevni list danas, naslovna strana, izgleda evo ovako. Oni su danas u centru dešavanja, bar kada pričamo o dnevnom listu danas, u fokusu, kako to pišu kolege, poslanicima i umetnicima sa Kosova se uskraćuje učešće na događajima u Srbiji zbog radikala, to bar tvrde sagovornici dnevnog lista danas, a jedan od sagovornika je i Nenad Čanak, koji opet ima neke svoje određene već poznate stavove o Srpskoj radikalnoj stranci, ali opet treba čuti i drugu priču, pa da vidimo, kao što rekao, uvek treba čuti i jednu i drugu stranu. Istine, mada istina samo jedna, samo je pitanje, samo je stvar percepcije ko kako na nju gleda. Sagovornici danas o najavama da bivši gradonačelnik da bi mogao da preuzme resor finansije, radi se naravno o Siniši Malom, prvo rešiti skandale pa da Mali bude ministar. Tako da ukoliko čekamo da se reše sve afere koje ima Siniša Mali, mislim da ćemo se malo i načekati da bi on mogao da preuzme ovu funkciju o kojoj se priča. Dakle, i danas piše o štrajku taksista. Nekoliko stotina taksista juče blokiralo centar Beograda. Njima smetaju nove tehnologije i oni su tražili da se nešto od toga i ukine i mislim da su im uslovi i ispunjeni. Radnici Zastava oružja protestovali ispred Skupštine Srbije. Oružari ne žele da budu gubitnici tranzicije. Sindikata poručuju zbog privatizacije država ostala bez 1000 preduzeća i radnih mesta u njima. Nešto više o tome na strani broj 15 u dnevnom listu danas. Poštovani gledalci, kratka pauza pa nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove tri godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoči i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine ili ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Poštovani gledalci, meni se pridružila Danica Banzić, trener metalne aritmetike, i u nastavku emisije čućete gde su naša talentovana deca i šta rade u ovom trenutku. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Super.
Drago mi je da to čujem. Evo, ja sam rekla u nastavku emisije, čućemo gde su naša talentovana deca i šta trenutno rade. Oni se nalaze u Bazelu, je li tako? Tako je, trenutno u Bazelu, evropski šampionat u mentalnom računanju. Inače, sa početkom od 8. maja, tako da deca su već otputovala pre nekoliko dana i sa finalnim takmičenjem koje je 12. maja, dakle sada za vikend. Ono što je fascinantno za nas jeste da po prvi put su deca inače iz jugoistočne Evrope na ovom takmičenju, pa eto, mi to baš naša, upravo naši malci genijalci, dakle, deca iz naše škole su otišle tamo da nas predstavljaju i inače će se takmičiti sa decom iz Britanije, iz Nemačke, iz Švajcarske, Ukrajine, Rusije i tako dalje. Tako da stvarno mogu reći da je konkurencija izuzetno jaka, ali eto, imam još jedne lepe vesti od juče, a to je da kada su radili neke kvalifikacije, jedan test koji je određivao radionice kojima će prisustvovati, naša deca su inače procenjena kao napredna. Dakle, svi, apsolutno svaki od naših učesnika je napredan u odnosu na svoju uzrasnu grupu. Tako da se zaista nadamo super rezultatima. Koliko smo deca poslali na takmičenje? Sedmoro ukupno. Sedmoro je njih u Bazelu. Sada kada sam se sa vašom koleginicom dogovarala oko vašeg gostovanja, ona mi je rekla, Tamara, to vam je, znate, kada se radi korenovanje trocifrenog broja iz glave. Eto, da objasnimo možda onima koji ne znaju. Mentalno računanje je nešto čime se mi inače bavimo u školi Malac genijalac. Mentalna aritmetika sama po sebi inače počiva na abakusu. Ali ono što smo mi uradili jeste da smo implementirali jedan poseban deo koji se zove vedskom matematikom i to znači da mi radimo korenovanje brojeva, dakle kvadratni koren, kubni koren, radimo proste brojeve, radimo sledeći koren i radimo kalendar. To je nešto što je posebno fascinantno. To su sve inače kategorije, odnosno disciplinije u kojima će se deca takmičiti pored ovog klasičnog aritmetičkog metoda koji podrazumeva sabiranje, oduzimanje, množenje i deljenje. Šta je fascinantno u tome jeste da recimo meni konkretno je taj kalendar najimpozantniji iz prostog razloga što deca samo na osnovu datuma koji im date bi trebalo da odrede koji je to datum u nedelji. Pa recimo ako ih pitate 14. jul 1789. Francuska revolucija, zapravo početak Francuske revolucije, koji je to bio dan, dakle oni u glavicama izračunavaju tačno vam kao. Da li je to bio ponedeljak ili sreda, hoćete to da kažete? Tako je, tako je. Ili vam recimo, ili je recimo slučaj, kažete, ok, danas koji je dan, ajde da vidimo 2379. koji će to biti dan, recimo. Kako se to danice uči? Je li to moguće naučiti ako smo uporni? Znate ono kad kažu fakultet ne završavaju pametni nego uporni? E sad, da li ako smo uporni, a nismo talentovani za ovakve stvari, možemo da naučimo ili ne? Pa znate kako, suština jeste u sledećem. Jeste pre svega jedna vrsta discipline koja se vežba i pre svega koncentracija, fokus, pažnja. Naravno da je inteligencija bitna, ali i tako neke predispozicije sa kojom se deca rađaju. Ali ono što je još važnije jeste da su deca u prilici da uče i da vežbaju svoju levu i desnu hemisferu mozga. Ako se to radi blagovremeno, odnosno u našem slučaju, u našoj školici se radi s decom od 4. do 12. godine. Ukoliko počnemo na vreme to da radimo, ukoliko na vreme vežbamo naše moždane vijuge, onda se dešava sledeće, a to je da deca razviju tu vrstu koncentracije, fokusa i pažnje, da su zapravo u posebnoj prilici da mogu da izuče takve tehnike kao što je upravo ovo o čemu smo govorili, kalendar ili ne znam, kvadratni koren šestocifrenog broja ili kubni devetocifrenog broja. To je ono što će oni upravo raditi i što su radili inače za ove prekvalifikacije. Pa dobro, ja verujem da će, obzirom na to da imamo zaista mnogo talentovane deci, znamo kakvi su rezultati za naših matematičara, fizičara, verujem da i ovde rezultati neće izostati, iako je konkurencija veoma oštro. Tako je. Ono što me posebno raduje jeste da smo još jednom organizatori velike evropske olimpijade u mentalnom računanju koja će se održati 10. juna ove godine. Imaćemo inače preko 1200 učesnika. Dakle, opet napominjem, uzrasna kategorija su od 4. do 12. godine i to nas posebno radi. Održat će se u Sava centru. Tako da, eto, radujemo se unapred i želimo naravno najbolji mogući ishod po našu decu,
ali ono što je važno jeste da ćemo imati i učesnike iz drugih država, što više iz 7 drugih država. Je postoji neka statistika ko je najtalentovaniji evo, za matematiku ili ne postoji? Mislite da na nivou sveta? Da. Pa Azijati su prednjače u tome. Mm-hmm. Dakle, pre svega jugoistočna Azija, oni zaista ostvaraju fantastične rezultate, na primjer na onim PISA testovima koji se rade i koji negde procenjuju nivo znanja školaraca, dakle i u matematici, i u jezicima, i u nauci. Oni zaista ostvaruju fantastične rezultate i to je uvek sa jednim posebnim razlogom, a to je što oni upravo znaju kako da vežbaju na vreme levu i desnu hemisferu mozga. Dakle, oni, inače njihova kultura puno polaže na pre svega strpljenje koje se neguje od rođenja i na neke druge stvari koje utiču upravo na razvoj leve i desne hemisfere mozga i otuda oni i zaista ostvaruju najbolje rezultate. E, baš s tim u vezi, ja moram da naglasim da je naš program upravo iz Japana, Hikari, program mentalne aritmetike koji počiva na abakusu, to možemo vidjeti na snimcima gde naša deca zapravo rade na abakusu, dakle rade na jednom malom abakusu, vežbaju svoje prstiće, ne bi li ga potom plasirali na taj mentalni deo gde oni zapravo samo vizualizuju taj abakus, na japanski abakus i onda počnu to da vežbaju. Pa eto, to je upravo i ishodovalo činjenicom da malci genijalci idu na takmičenje. Tako da imali vi više devojčica ili dečaka, pošto ih je sedmoro? Pa, kako da kažem, neću da budem... Pa zapravo tu je negde, baš su lepo izbalansirani, da. Tri, četiri. Baš lepo. Evo rekli, kada kažete malci genijalci, pa ste pomenuli uzrast od 4 godine. Sada pretpostavljam da su roditelji ti koji treba da primete da je njihovo dete možda talentovano za određene stvari, jel tako? Kako jedan roditelj da detetu od 4 godine, da u njemu prepozna upravo talent za ovo čemu govorim? Pa ono sa čime se mi često susrećemo jesu roditelji koji zapravo dođu konkretno u našu školicu sa tom potrebom da i sami vide hoće li se dete opredeliti za recimo ovakav vid, za ovakvu veštinu. Ono što je posebno kod nas važno jeste koncentracija, ta fokus i pažnja. Pa neretko se desi da dođu roditelji da kažu, znate šta, mi imamo problem sa time. Možete li da nam pomognete? I naravno da volimo da radimo sa decom i to nam je izazov više ukoliko su deca u tom smislu, kako da kažem, možda imaju izazov više, ali to svakako nije slučaj ukoliko je nastava dobra, plodonosna i ono što je još bolje, ukoliko se kroz nastavu provlači igra. Dakle, ako je nastava tako koncipirana kao što jeste u našem slučaju... Da, kao u pravoj školi. To je već druga stvar. Mislim, na osnovno obrazovanje, da. Za nas je važno da i da slušamo muziku, i da se bavimo raznim aktivnostima na času, i da vežbamo. I znate što je super? Desi se to upravo da, s obzirom na to da pretežno se deca fokusiraju na ekran na kom se emituju brojevi i onda oni pripreme prstiće i simuliraju taj rad na abakusu. I recimo, kada započne čas, deca upravo insistiraju na tom, a kad ćemo mentalno, ne znajući da zapravo oni teže najteže momentu. Najlakše je, ok, radimo na abakusu, učimo na abakusu, vežbamo, sve to super. I dalje ostvarujemo različite benefite po naš intelektualni razvoj, ali na mentalnom nivou to raditi, to je već nešto onako potpuno drugačije. To je nešto stvarno gde zaista postavimo i roditelje, nekada i buduće saradnike kada ih prosto upoznajemo i kažemo, ajde da vidite šta je mentalna aritmetika na delu, pa probajte i vi to. I zaista svi onako stanu kao samo jednocifrene da rade brojeve, onako da ih redom sabiraju, oduzimaju, onako se malo prepadnu od toga i zapravo onda se zapitate koliko ste vi zapravo sigurni u svoje znanje. A ta dečica su presigurna, pa evo upravo to vam pričam. Recimo da radite sada, ne znam, kubni koren ili nešto iz nekog broja, zaista bude onako težak zahtev raditi to mentalno bez papira, bez olovke, dakle bez ičega. Pa i kada imamo papir pred sobom i olovku, upravo, i to je teško. O tome vam pričam, da, da. 12. maja će se, jel tako, znati, tačnije sutra, ako se ne varam. Sutra će se znati ko je pobedio. Tako je, imaćemo nam javiti rezultate. Nego šta, obavestit ćemo vas. Da, ja verujem da će oni biti dobri, pa i ako ne budu, u svakom slučaju nije mala stvar. Naravno, ovo je već sjajan rezultat, tako je. Gde se nalazi škola, prosto moram da pitam, možda neki... Pa
Naša roditelji žele da odvedu decu. Centrala je u Zemunu, međutim mi imamo školice širom Srbije, Crne Gore, Bosne, Mađarske i tako dalje. Sada smo i u Slovačkoj, tako da zaista svuda smo u regionu prisutni i opet zato i naglašavam otuda i taj veliki broj dece na sajmu olimpijadi i tako da u zavisnosti od toga gde se nalazite, koji grad vas zanima, možete samo da izguglate ili na Fejsu ili na internetu, samo izguglate određeni grad i da li, ili postoji negde u blizini tog grada školica Malac Genijalac i što je još bolje jeste da je upis trenutno u toku. Upis za septembar, pošto mi počinjemo sa novom školskom godinom od septembra, trenutno radimo upis za septembar 2018. Koliko traje to školovanje, možemo da biste... Godinu dana je osnovni nivo i još godinu dana je napredni nivo. Da biste bili genijalac. Tako je. Hvala vam, Danice, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naš Balkan televizije.